Živka! Evo ih! Ko? Idu! Ko? Familija! Izvolite, uđite, raskomotite se, sedite, kao svoj kući. A ti meni Živka zaboravio. Ju, slatka moja Živkice, otkad te nisam vidla. Dobro izgledaš, da mi te ne ureknu. Ćao! Živka moja, da znaš, niko ti se nije tako obradovo sreći kao ja. Živka, ja sam dolazila, ali bila si nekako zauzeta. Slatka moja Živkice. Boga mi sam tebe uvijek najviše voljela od cijele familije. Pa hvala vam što ste došli, izvolite sedite, poslužite se kao kod svoje kuće. Oprostite Boga mi što vas sve ovako zajedno primam, vidim i sama da nije red, ali prosto ne biste verovali koliko sam zauzeta. Nisam ni sanjala da je tako teško biti ministarka. Zdravlje Bože, vidjet ćemo se mi opet. Pa da bome, ovo je samo onako, vidjet ćemo se još. Kako si ti, tetka Savka? Pa, dobro. Dobro, tetka Savka. Pa znam te što si ljuta, ali nemoj misliti da sam te zaboravila. A ti, tetka Daco? Ju, slatka moja, da mi oprostiš. Otkad ja govorim o ovoj Hristini, hajamo do Živke. Red je da joj čestitamo. Pa ko će ako nećemo mi, familija? A ona meni, nemoj, bogati mama. Godinu dana nismo joj prag prešli, pa će reći sad potrčali što je ministarka. Da ti nismo prešli prag, to je istina. Ali to je zato što si olajavala Hristinu. Ali kažem ja njoj, pa neka kaže sve da smo potrčali što je ministarka. Pa ko će ako nećemo mi koji smo joj rod rođeni? Teče Panto, ne vidim ni tebe, kako si ti? A kako da ti kažem, Živka, ne valja. Sve nekako naopako. Nego velim, sad ako mi malo svane, dok si ti na vlasti, računam, znaš, zbrinut ćeš svoje i podržati. Ne vidim ni tebe, Sojo. Čudno to. A baš za mene kažu da se mnogo viđam. Pa ne može čovjek svetu ugoditi. Ako se zavučem u kuću, olajavaju me. Ako izađem iz kuće, olajavaju me. Pa bar kad bi samo svet olajavao, pa i da ne mari čovjek. Ali familija, rođena familija. E pa ko će ako neće familija? Niko nikog ne olajava ako nema zašto. Kakva sam da sam. Tek nisam položila maturu. Položila si ti sve ispite na svetu, beštio jedna. Može biti. Ali maturu nisam polagala. Za vas nije sramota, ne možete ni jedan minut familijom da razgovarate majku. Teče Jakove, kako si ti? Pa znaš kako je kad čovjek živi na pače? Đavo će ga znat kakav mi je sudbina. Školovo sam na pače, trgovo na pače, bio činovnik na pače. Ništa mi ne ide od ruke, a od uvijek sam se tešio i govorio se, Jakove, mora doći jednom tvoj dan. Šta bi ja drugo radio? A ti, Savo? Mene ne pitaj, ispi me sekiracija. A zašto, za Boga? Zbog nepravde, cijel život kolje me nepravda. A vi? Izvinite, a vi? Jel nam gospodin što god rod? On kaže da je rod. Pa normalno da sam rod. Ja se ne sjećam. Ni ja. Možda ti, Savka? Pa ne znam da je iz naše familije. Ni ja. Ni ja. Ja sam zato rod po ženskoj liniji. Pa eto, ja sam ženska linija, ali vas se ne sjećam. Čudo. Kako po ženskoj liniji? Čisti. Moja majka je još prije 20 godina umrla i na samrti mi rekla, sin, ne ostavljam te samog na ovom svijetu. Ako ti bilo šta u životu zatreba, javi se tetka Živki, ministarki. Ona ti rod. Dobro. Živka, mi svi znamo da si ti mnogo zauzeta. Pa ti lepo propitaj kome šta treba, pa razmisli šta bi za koga mogla da učiniš. Ja samo jedno imam da te molim, Živka. Da mi pomogneš da položim maturu. Pa da bome nego, a ti, tetka Savka, šta bi ti mogla zamoli Živku? Neka mi pita Živka i ću joj kazati. Tetka Savka, pa ti za tih tvojih 200 dinara ovdje mi se pope. Preskoči Vaso kad neće lepo ko čovek i ko familija da razgovara, nego sve nešto uz nos. Pa samo hoću svoje. Zapiši Vaso da joj se da, pa eto ti. A ti da si imaš ništa Pa da ja zamoli to za Živku? Hristinu. Htjela bi da zamolim, Živka, da narediš da joj se prizna ispit i da se vrati dete nazad u školu. Jer ovako je ostalo na pola puta. Ona jedan njen drug zajedno se spremali za maturu.
Zavukla se deca u sobu i ceo dan učila. Ubiše se učeći. Pa posle njemu priznadoše zrelost, a ona ostade tako na pola puta. Pa sam mislila, Živka, da narediš da se to zaboravi. A ti ovo odleže robiju, a? Odleža, tetka Živka, i pošteno se tim oduži državi. Pa sad mislim pravo je si državi meni oduži. A kako da ti se oduži? Pa tako, da dobijem državnu službu. Pa služba te je i odvela na robiju. Pa svaki živ čovjek zgreši, tetka Živka, ja sam pošteno odužio što sam pogrešio. I verujte, tetka, ne kajem se što sam bio na robiju. Mnoge sam stvari naučio što čovjek ne može tako lako u životu da nauči. Kamo sreće kad bi država svakog kandidata napravi posao na robiji, pa tek posle da državnu službu. A šta bi ti, teča Panto? Pravo da ti kažem, Živka, meni za mene nije. Provlačit ću se ja kako sam se i do sad provlačila. Ali mi za ovo dete, Bog mu nekako nije dao dar za školu. Izbačen je ih svih škola i to zauvijek. A i na zanatu ne može da se skrasi, ni na jednom poslu. Pa sam htjela da te molim ako može nekako da bude državni pitumac. A šta da uči? Ama neka njega samo država primi i izdržava. A može da uči šta god hoćeš. Može, eto, na primjer, za Marvenog lekara. Ili za profesora bogoslovije. Ili za apotekara. Ama šta god, samo neka njega država primi. A ti, Sojo? Ja bih voljela, Živka, kako bih mogla nasamo da ti kažem. Kad smo mogli svi ovako javno, možeš i ti, valjda. Na posledku, šta da krijem? Ne ištem što mi ne priliči. Ti znaš i sama, Živka, da sam se ja razvenčala sa onim mojim nesrećnikom. I on se već oženio, a ja ostala samohrana i to samo zato što je sud doneo nepravednu presudu i njemu dao pravo da se ponovo oženi, a meni nije dao to pravo. Pa Živka, ja te molim da se ta presuda ispravi i da dobijem pravo na udaju. Evo ništa više ja ne tražim. A ti, teča Jakove? Pa rekao ti, Živka, ništa nije od ruke. Trebao sam da se školim dok sam bio mlađi. Nije išlo. Bio sam činovnik, opet nije išlo. A ti, Sava? Ja ću, Živka, ukratko da ti kažem. Molim te, kao rod rođeni, da mi središ državnu penziju. Pa ti nikad nisi bio činovnik. Nisam. I nikad nisi bio pri kakvoj službi. Nisam. Pa kako onda da naredim da ti izvrdaju penziju? Pa tako, kao građaninu. Kad svi drugi mogu da imaju državnu penziju, zašto ne mogu i ja? Pa jes, Savo, ali ti što imaju penziju služili državu. I sad dozvolite, tetka, da vam ja objasnim svoju slučaju. Mene su pre godinu dana isterali iz službe. Ma nestala neka akta iz moje fioke i usred toga sam omela neko izvršenje. Ja sad ne vidim šta sam ja tu kriva na posljedku. Akta su akta. Izgubi se živ čovjek, pa te neće akta. Ali dobro, stvar je već bila pa prošla. Ja sam punu godinu dana strpljivo čekao da se stvar zaboravi. Ja bi se morao raditi s unapređenjem kako bih i ja sa moje strane zaboravila nepravdu koja mi je učinila. Eto, to je sve što ja tražim. Ujka vas zapiši, molim te, Pera Kalinić da se vrati u službu sa satisfakcijom. I zapisuj. Jesam. Ej, tetka, ja ti moram da ti zahvalim što si zaslušala naše želje i da ti blagodarim i da se svojski zauzmeš da ih ispuniš. Mislim, naše želje su skromne, a ti si u mogućnosti da ih ispuniš. I eto, ja zašto ne bi učinila radost svojoj porodici, da ti se svi sa blagodarnošću sećam. Pa dobro, učinit ću šta mogu. Onda bih voljela da kažem zbogom, ja sam vas i suviše zadržavala. Čekajte da vam dam vizit karte za uspomenu. Evo, izvolite. U denu ću i u ramu dogledala. Hvala, baš te hvala. Ništa. Ja ću 2. Pa dede, pa ne budi na kraj srca. Pa gledaj, bogati Živka. Gledat ću. Bogata Živka, završi. Učini mi, Živka! Aha. Molim se, Živka, nemoj da zaboraviš. Ti, babo! Ako ništa ne bude od moje molbe, ja ću da polažem maturu. Položila si je ti čim si prohodala.
Pa slaje vetar nosi! Trči, Vaso, potukoše se. Stani, stani. Izvini, Živka, molim. Ništa. Doviđenja! Familijo, nije lako biti ministarka.